Kada kažemo neukrotivo srce, verovatno prvo pomislite ili na naslov neke knjige ili na našu narednu gošću. Evo, u pitanju je i knjiga i naša naredna gošća Suzana Vandžić. Dobro jutro i dobro nam došli. Zdravo. Pa znaš šta, bilo bi dobro da se odmah pomislim, da je to prva asocijacija na neukrotivo srce. Nije Hrabro srce kao film, jel? Dobro. A neukrotivo srce zato što... Ali je i hrabro. Neukrotivo obično bude hrabro. Pa jeste. To je srce koje se ne predaje, to je srce koje traži ljubav i to je srce koje traži pravu ljubav i nekog veštog krotitelja. Jeste ga pronašli na kraju? Knjiga se završava, knjiga je u stvari istorijski roman. Knjiga je istorijski roman zato što se završava 1989. 17. decembra, onog dana kada sam se ja udala. Završava se jednim mojim onako iskrenim monologom. Gledam sebe u ogledalo onako u venčanici. Već sam se udala, već je krenuo ručak. I postavljam sebi neka veoma iskrena i suštinska pitanja o ljubavi, braku i životu. Evo, Suzana, rekli ste da je kraj knjige kada ste se udali. Nije valjda da to znači kraj života? Ne. Samo to je kraj knjige. Obuhvatila sam period 80-ih godina. Nadam se da ste se vi rodili tada već. Jesmo. Zavisi. Precizirajte malo. Cijelu dekadu sam obuhvatila. I pre svega zato što je lako pisati o vremenu kada smo živjeli još uvek neopterećeni bilo kakvim brigama, živjeli u izobilju, imali veliku državu, putovali, zezali se, stvarali kontakte, bilo je tu ljubavi, bilo je tu zavrzlama raznih i u stvari cela knjiga opisuje mladu Suzanu Mančić, punu iluzija, punu ideala i u potrazi za pravom ljubavlju. U stvari, kroz celu knjigu ja tražim ljubav. Onu fatalnu, onu koja ti je uvek uzvraćena, onu koja traje. Sad, da li sam je pronašla, vidjet ćete u sljedećoj knjizi. Evo, ovdje piše, ovdje se nalazi tajna zašto su Suzana i Mančić muškarci cijelog života pili sa dlana. Jer to znači da će žene koje budu čitale imati recept kako da im muškarci piju sa dlana? A recept za to ne postoji. A ne postoji, pa to je. Recept za to ne postoji, ali odmah ispod naslova knjige stoji jedna rečenica koja je stvarno pravi recept, u stvari koji sam ja koristila, sad da li može svakde koristi, ne znam, verovatno nije univerzalni, a možda i jeste. Istina je uvek bila moje najjače oružje. Koliko god sam istinito pisala u tim redovima, koliko ima istine u tim redovima, toliko ima istine u stvari želje za jednom iskrenošću, pogotovo kada su muškarci u pitanju. Jer to je prosto neverovatno kako muškarca razoružaš istinom. I to je stvarno najjače oružje. Da, uvek je iskrena i najbolnija. Ja priznam. Pa na moment može istina biti bolna, može biti neprijatna, ali je ljudi cene. Da. I prosto, kad nekome baciš istinu u lice, toga za trenutak trgne, ali onda je povratna informacija i povratna reakcija ona prava i kvalitetna. Ja, Suzana, mi ste pomenuli malo pre to neko doba kad je nekako bilo sve lepo i mirno, nažalost mi ga nismo uspjeli doživjeti i tada. Pa kako je bilo to? Ajde ovako iz prve ruke. Bilo je bezbrižno. Bilo je naivno. Samo da vidite recimo novinske članke u estradnim magazinima koji su postojali. Postoje Sabor, postala je Zorica Konić koja je bila strah i trepet. Svima su nam se kolena tresla kad izbacimo novu ploču. Od njenog suda i od njene kritike. Ali to je sve nekako bilo drugačije. Sve je bilo ipak nekako u rukavicama. Nije se išlo za dnevnim atrakcijama, za dnevnim skandalima. I bilo nam je s te strane lakše. Mada s druge strane danas napraviš skandal pa te svi znaju, jel? Ali po tome je bilo potpuno drugačije vreme. I kako smo se probijali i šta smo mogli da, kojim smo se sredstvima mogli služiti, koliko smo smeli biti dekoltovani, nakinđureni, kako smo morali da prođemo kroz sud kostimografa. I postimili neka pravila. Da, veoma stroga pravila. Dobro, sada sve to postoji, ali je prilično izmenjeno i prilično možda
iskrivljen. Evo sad kada ste rekli kostimografi. Sve je drugačije. Sve je drugačije. Sve je drugačije. I kostimografi postoje, i televizije postoje, i gledanost postoji. Samo ali sve. Ali je sve drugačije. Jednostavno, došlo je neko drugo vreme. E, ja sam imala želju, pa verovatno imam dovoljno godina, i još uvek dobro pamtim, da mene nače na Alzheimer pa da sve zaboravim. Imala sam, druge vreme. Imala sam želju da eto to jedno vreme ovekovečim. Naravno, kroz svoju prizmu, kroz svoj život i kroz svoje avanture. Da, kakve su vam aktivnosti sa knjigom u vezi? Sajam knjiga ide, ali pre toga... Pa prvo, mi smo počeli aktivnosti, ja sam prvo mislila da je to prerano. Mi već mesec i po dana dajemo informacije u medije, u dnevne novine, ja dajem intervjue, idem po radio stanicama, nosim knjigu. Knjiga danas izlazi iz štamparije. Ovo što sam vama donela, to je maketa knjige. Da, evo sad ću... Evo da vidite kako to izgleda. Kako izgleda knjiga u pripremi. Ja se Bane malo pre zbunio. Bane se prenerazio kada je otvorio knjigu i mislio da su... I čak sam i gledao ovako po nekim čudnim svetom, ali nisam uspio nešto da pročitam. U knjizi neće biti nikakvih fotografija, nikakvih slika. Knjiga je baš romansirana biografija. Dosta iskrena, negde duhovita, negde onako veoma emotivna, negde da ti izmami suzicu, negde da ti izmami smeh. Naravno, akteri su... realni, to su ljudi sa kojima sam ja radila, sa kojima sam se družila, sa kojima sam imala ljubavne afere, mnogi to pamte iz moje i starijih generacija ovih, naravno mladi to ne znaju, ali svi će se tu nekako prepoznati, naravno nisam želala, neka sam imena, samo tri imena sam izmenila, iz prostog razloga da se ljudi, zašto da ljudima pravim problem? Dobre. Ono što je bilo u mladosti, bilo je, Bože moj, dajde da se setimo toga. Tako i treba da ostane. Tako i treba da ostane. Svi mi imamo porodice i kamo lepe sreće da su o meni više vodili računa, to jest o mojoj porodici kada je trebalo. Tako da ova knjiga nikako nije neka osvetnička, da se nekome svetim za ne znam šta. I ostavljala sam i bivala sam ostavljena i varala sam i bila sam varana, svega je bilo. Kao u životu svake druge devojke, samo mnogo više. Samo mnogo Dobro. Više. A sad da se vratimo u aktivnostima. U sredu, sad ovu, 17. oktobra, u 17 sati, imaću svečanu promociju u Balskoj dvorani hotela Metropol. Zašto sam izabrala Metropol? Zato što je to Metropol spreman da prima takve organizaciju takvih događaja i zato što me za Metropol vezuju mnoge lepe uspomene. I baš u toj Balskoj dvorani gde će biti ta promocija, provela sam ne znam koliko noći vodeći programe, pevajući, zabavljajući ljude. Da, Metropol je oličenje tog nekog doba. Jeste, tog nekog beogradskog glamura nekadašnjega, Boga mi bit će i sada. I ne znam koliko puta sam tu vodila novogodišnje programe, uključivala se direktno u ponoć na RTS ili na jugoslovensku televizijsku mrežu u ono vreme. Tako da nekako mi je Metropol baš ono u srcu. Znači, bit će promocija 17. U petak. A u petak 19. će se knjige naći u knjižarama. Znači, do petka. Nema prodaje knjige, nemojte ni tražiti. A nema ni slova. Slova će već biti u sredu, danas stižu slova. U petak, u 5 sati, u Delta City-u, pošto postoji tamo velika vulkan knjižara, na svečan način ćemo obeležiti početak prodaje knjige, a onda 21. počinje sajam i ja ću na Alnarijevom štandu potpisivati knjige, pa valjda svaki dan. Možda ne svaki dan, ali tri dana sigurno. Nedelja je sigurna, ponedeljak i onda ostalo zavisi od kuvanja. Što sam htela da kažem? Da pre svega želim da zahvalim izdavaču koji mi je stvarno ukazao veliko poverenje i ispoštovao sve što smo se dogovorili. Želim da se zahvalim Balaševićima
Oni nisu samo modna kuća, već imaju i prelepi hotel i etno oazu na Rtnju, gde su mi pružili stvarno azil. Azil, ja sam se tamo zatvorila i pisala i vodili su o meni računa i uživala sam na onom vazduhu i imala sam neku svoju privatnost i stvarno nemam reči hvale. Takođe bih želala da se zahvalim Zlatarima Andrejevićima, jer zahvaljujući njima, mi smo inače prijatelji ceo život i pominju se često u knjizi, zato što sam sa Draganom Andrejevićem išla u školu. Zato što su mi izašli u susret i poklonili su jedan stvarno lep i vredan komad nakita. Imaćemo nagradnu igru na promociji, a imaćemo i nagradnu igru u Delta City-u, gde će jedno malo manje srce biti poklonjeno nekome od posetilaca. Suzana, hvala vam puno na gostovanju. Mi, nažalost, nemamo više vremena, ali siguran sam da ćete sledeći put, to jest mi ćemo doći prvo k vama, ali vi nama dolazite sledeći put sa slovima. Sa slovima, tako je. Sa slovima. I hoću da vam kažem da će promocija početi jednim lepim filmom o meni. Znak pitanja. Znači, obatorila sam. Hvala puno. Hvala vam, Suzana, što ste dojeli. To je bilo sve za ovo jutro. Sutra sa vama moja malenkost sa koleginicom Anom Mandić ili Maja Manolović. Vidjet ćemo. Hvala vam. Želim vam prijatan i lep dan. Doviđenja. Prijatno.